I pozdrav Sokolu i Sokolice, igramo! Evo na Track Simulator, moji dragi naši. Igramo je iz početka, naravno. Kakav mi je frizurica. Sokolu i Sokolice, igramo sve iz početka. Evo, pravimo ovde, naravno Miloš se zovem. Koliko sam puta igrao ovoj igricu da je jednostavno kompjuter. Sad zapamtim, šta da kažem. Ovaj, naravno, zovemo se Miloš i sad, muški pol, bla bla bla. Ajde da stavimo sliku, naravno. Da se prelažemo, zna se. Koji sam, koji kamioni, a? Sad mislim šta ja volim. A? Pa Scaniju, naravno da volimo Scaniju. Sad ti stavimo. Šta ćemo biti? Aj po Evropi, aj. I naravno, engleski, engleski, ja prosto volim engleski, ali ja to moram da komentam. Kako bi ja to bio engleski srpski, to je srpski engleski, da pojde. Idemo napred, sad je u sve da šta sad? Soko transport, ovo. D-O-D-O-R-D-D-O-D-O. Sada će svi ja pišu, piše se D-O-O velikim slojem. Ne! Ja ću D-O-O malim slojem. Nastavi. Taš, tastatura miš, volan sam jedno da stojim u prašini. Tastatura, da se ne zaznem. Kao što se nekad zezno, idemo da stavimo sreći se pravi automat, ima mi je da i sve mi se zezno. Dobro, šutro. Oko da spara sreći. Evo, vratili smo se i zaberemo, i šta će mi zavrati nego, naravno, malo tamo, Slovačka, Razmislava, Bože mire, nema mi ništa. Evo ga! Dobrodošli u Euro Truck Simulator 2! E! By the way, hoću pjeca da radim. Ja sam počeo da igram pjeca, dvojka je bila moja. I dalje nova. Trojka, ovaj... Ajde, ovo je pisao, dobro, dobro. Dobro, dobro, ne smaraj, ne smaraj. I ovaj, hoću pjeca da radim. Keci, keci, vidjet ćemo. Aj, naravno, igrat ćemo i Mafiju. Gledat ću isto Kjeca, Max Payne i tako te sve stare igrice koje sam nekada voleo. FPS mi je na 30. Katastrofa. Katastrofa. Dobro. Dobro, šta je ovo? Što sam kao dobio rezultatak. Ali stvarno. Ajde se, javimo. To je to, dragi naši, da spustimo ovo, jao, što me nerviraju ovi retrovizori, čekaj. Da, moram prebaciti. Jao, bože mili. Šta sam teo da kažem u miru i tišini, da ovaj, igrat ćemo, pa dve, tri ture, pa šta, a što je to toliko? Toliko ovaj kratak put, ja ne znam. Čekaj, mi zapravo ovdje treba da idem. A su mi stavili dalek put, e. Enter, naravno. Pa kako ću ja parkiram, nego ja da parkiram. Še, moj ti bre čovječ. E, pusti me tih tvojih prečica i da prekinem, hoću ovdje proći. Hoću...
dobro. Prosto volim ovako da parkiram. Jel, ovaj, to su ti vozači koji parkiraju. Sad ovamo ću morati malo da, da ga smotam. Igrao sam Keca, mislim. A ne, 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 dvojka je bila, lažem, dvojka je bila, evo sad simulator. Imala je isto foru, ovako parkiraš u prikolici, igra s prikolicima i moraš tačno da parkiraš da košarkaška lopta uđe gore na prikolici su bile rupe, da uđe tačno. Ovaj. Pa ovo neće da valja ovde. Ja sad ova prečica, ja što mi nervira ova prečica, ovo kada je nova igrica. Kad je tek start, tako da ja ne znam šta je kamera, kako je kamera ovo ono, ali ovaj, ono je što kupno da mi parkiram na ovo čudovište. Evo, to je to. Ovo sam da ispunim, ovdje da zaslučim, da bi ono mogu da nota. Da, to je. Bitno je da je ravno prikolici. To je to. Ko? Svi. Kamijan. To je to, parkirali smo. A, 201 km. Ovo se ne računa, stvarno. Rekao sam 5 ture, ali... Ovo nije bila ni jedna ture. Čisto smo se upoznali. Ajde, ovo da pretratimo. I odmah smo dobili garažu. Dragi naši. A ovaj sit me nervira, pa to je tako. Moj sit. Dobro, rešili smo prema sa sicom, dobili smo garažu i odmah. Ovo su ono, čina smo dobili garažu. I ništa, hvala vam. Rekao mi je sretno, naravno, to nam je taj glavni metro. Dobro, ovo možemo da vidimo koliko napredujemo. Šta je to da napredujemo? Ovo je, da, kako se zovemo, bla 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 bla. Ovo je nama najbitnije, ovo ne možemo, ali nemamo kamione. Sad idemo pravu turu da odrezimo. Pravu turu, i idemo da tražimo najskupljave. Da, po cijeni idemo, tako je. Pa idemo s Volvo, što da ne, koliko se... 61, 13, 14, 60... Pogledamo da... Ajde, idemo odmah, da. Gde? Ne znam, znam i da preskočim ovaj ladnik. Sokolovi su kolici. Evo nas... u našem... Volvu, ajde da ga pokažemo skroz i vozimo neke dva traktora. Koliko ja ovdje vidim, imaju i plugove. Ovaj, ništa, mi ćemo ga startujemo. Malo okrepi, što bi se reklo. Mi ćemo malo katnicu popijemo. Ništa specijalno kod ovog Volva. Šta mi se snima? Dobro. Kaže, ništa specijalno kod ovog Volva. Idemo da ga ubacimo u brzinu, drugu brzinu. I idemo polako. Ajmo. Sretan na put. I šta se dešava ovde? Nemamo GPS. I onda ovaj, ne znamo kuda treba da vozimo. Te ćemo morati uključiti GPS. Ovaj. Pa, startanje, startanje. I to ćemo morati ovdje da ga uključimo. Evo ga. Dobro, mi trebamo da idemo desno. I šta će možda da uključimo? Lajto kad odemo na autoput. To kad odemo na autoput, ode nam je sve slobodno. Naravno.
kad će meni da bude ovaj zeleno svetlo. Da imamo da ćemo tamo parkirati. Opa. A? Aj! E sada imamo ovdje ovaj Beli auto, ovaj, oni imaju prvenstvo, naravno. Nemoj da idete bez prvenstva, i to je policija čak. E. Sad, pazi što je on sad stao. E, policija. Ajde! Au, čovjek, pogledajte gdje sam zaglavio sad. Njemu smeta moja prikolica. Ja treba da udarim u bankinu zbog njega. Ljudi moji, idemo polako, znači kao što smo rekli, ovaj... Pa sam je pao, ovaj man nema GPS, ali eto... Mi ga ima... Ovako. Ovo je što... Zapravo, imamo i rotaciju. Imamo da uključimo rotaciju i kad ispod uključimo da nam sad. Sad smo uključili rotaciju. I šta sam ja sad teo? Da uzmem cigaricu, kaficu. Da uključim radio. A naravno ne mogu uključivati radio i voziti. Evo i šta se desi. I kako ja sad ovog znaka da vidim? Pa baš, baš, čim je ovaj prošao. Znači mogu i ja. Ništa, evo, uključujemo se polako na autoput. Ograničenje je 80. I koga ćemo slušati dok vozimo nego našeg bajicu? Ajmo! Dobre. Pa ne mogu vozači da budu bez... Bez muzike. Sokolovi Sokolice, najjača igrica Euro Truck Simulator. Kažem, instalirao sam nam 5-6 puta, evo nam kolege. Da mu se javimo. Valja se. Šta je ovdje bilo 80 na sat, dobro. Idemo 60, nije problem. Viš, velike krivine. Mada stabilan je ovaj, ma? Koliko ja znam, on ima 12 brzina, trenutno 10, 80, 300 krena. Da moramo malo usporimo, krivina, a i tamo do nas čeka neka krivina. Vidim da su dosta njih uključili ovaj, svetla. Ovaj, da ja znam, da li mi da uključim, pa ajde mi da uključim, što da ne. Ovo se mi duga, ovo se mi kratka, to je to. Opa, skoro stotka, 80 ograničenja. U grad bi se mora usporiti, definitivno 50 na sat. A imamo... Trebali bi da skrenemo. Pa da se ne bi mi mučili. E,
auto, 50 na sat ograničenje, HPS-a nam je na 25, imamo semafora, naseljeno mesto i mi treba da se isključimo. Krakov, za Krakov moramo da idemo. Sad vidi, ja moram da uđem u drugu traku, ali zašto sam ja ušao u drugu traku, jer nema nikog. Imamo pružni prelaz, zabranjeno parkiranje, ne piše zabranjeno zustav, sam parkiranje. Pružni prelaz, nadam se da nema voza. Kako sam ja počeo, to je strašno. Evo ga, baš. Baš ćemo morati da usporimo ovde. E, vidite kako ovde udara. Dobro, prešli smo i drugu. I ovde nam je ograničenje 80, tako da popali po gasu. Probat ću da nabavim Eurotrack Simulator 1. Ja sam igrao tu igricu. Sa tom igricom sam i počeo da igram Eurotrack Simulator. Igrao sam i Amerik Truck Simulator, ima američki neki, i postoji još jedan, ali evo sad se već setim koji. Ovo nam je autoput i dozvoljena brzina nam je 110, ali ne razumijem što mi sad na displeju izbacuje 90. Ali mi ne možemo preko 100, tako da. Cepaj, pušta jaču muziku, majstore. Ti rekao sve što sam htio odluči. Samo sam tebi rekao, idemo! Ne. Šta mi se sad desilo? Desilo mi se to da... Vidjeli ste da je povukla prikolica. Ima ovde teretna lepa. I ovaj, ali velike su krivine i to je problem. Aha, nemamo više autoputa i vidimo da imamo jednu ogromnu krivinu. Ova je na levo, ali imamo neku isto na levo. Prvo ide leva, pa desno. Sreće pa nema nikog. I to je koliko ja vidim uz brtice. Znači, bit će povuci po tegli. Ajde. Ajde. Ovo nam je prva tura, ono ne računamo, naravno. I kao mi smo prešli 5 km na sat. Više. Odmah nam crveni je. Opa, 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 motaj, mičko. Imamo i parking. Evo, tu nam je kao i granica Slovakija, koliko ja vidim. I tamo nam je parking. To je kao granica. I ovdje imamo benzinsku pumpu koju mi naravno nećemo zalaziti, evo nam kolege. Cisternu čovjek vozi. I mi smo prešli opet ograničenje, 70 na sat. Šta je ovo? Aha. Pat! 70 na sat. A mi ovde ne smemo gas. I da stiskamo. Krivina. Velika krivina. I to je baš i emus koja je velika. Dobro, prošli smo te.
Mislio sam da će prikolice prokači, ali nije da se prokači. Pozdrav za braću šofere. Uf, još bi i gura prikolice, ali ja uporno evo da vam pokažem, stiskam kočnicu. Jel' vidite? Ja stiskam kočnicu, ona on jednostavno gura. Gura. Kod je tere. Da, malo sam bio dao dodat gas, ali evo, on sam stiska, sve. Ovdje je opet velika krivina, sve da imamo nekog kamionu zatačio, ali već, ali ja moram ranije stenem i opa, ovaj nam se pojavio. I sad da ćemo ga preći, evo gužva velika. I ovdje imamo bakinu, i ovdje imamo njega, i on se baš ugurno. Da, zakačili smo ga definitivno, ali šta da se radi, mora se prođi. I ovog ćemo zakačiti. Jel evo, sad ću ja stanem, da pokažem. Koliko ja imam prostora. Ja imam prostora za mrvicu. Vidi go veda. Ti vidi go veda. Ali mi idemo. I to je to. I najvjerojatnije će nam stigne kazna. Ali zanemarimo. Dobili smo prve parice, koliko ja vidim, 2123 evra, to nam je za te kazne. Aha. Ne moram misliti da isključujemo. Ja sam mislio da je ovo traka za isključivanje, međutim nije. I to je dobro. Trebamo da namestimo ovaj volan, ali dobro, ajde, neću ništa nameštati dok ne kupimo svoj kamion. Evo, mi ovdje idemo na isključenje. Znači ovdje već treba da usporavamo. Da se mi ovdje isključujemo. Sovina, sve će da mi se pokide. Dakle, ja dođem. Daj malo pisaču da počem. Da bolje vidim. Mi trebamo ovdje skrenemo. Desto pa levo, kad se popne. Oči, bačko, oči, bačko. Zaleteo, da se zaleteo! Ovdje je 50 ograničenje. Imamo benzinsku pumpu u koju mi nećemo zalaziti, naravno. I
niti je naš kamion, niti ćemo da trošimo pare. Kad kupimo naš kamion, onda ćemo... Nije ovaj baš neki precizan kamion. Volvo je u suštini tegljač. I volim ja Volvo, ne mogu da grešim dušu da ne volim Volvo. Volim Volvo, Mercedes, Scaniju da ne pričam. Vozio sam i Renault, ali Renault je malo nekako smešno, je onako kolega. Sa cisternom. Kada je moja malo usporima i neke vino. I ovdje mi skreću. Samo vidim, ima nekog... Da, možemo da smo tamo. Jedno bi ovo... To. I evo nas na odredištu. Sad da li ću ja morati da vratim neku robu odavde ili ću morati u grad da idemo, to ćemo da vidimo. Mora se portiru javiti. Ok, vidim ima dve prikolice, što znači da ćemo morati da vučemo nekom odavde, a mi ovu treba da parkiramo u ofici. Samo ne vidim kako da ga parkiram. Ništa, ićemo u Rikotu. Da bi šta uradili? Da bi ovamo išli. Ovamo ćemo još da je smotamo. Jer je baš nezgodno. Tako. A sad idemo. Idemo puno. Dobro, prećemo od deva. Da ćemo ovaj zvuk. Samo da ga ja ispravim. Ovdje. Hop. Šta se sad desi? Sad sam stisnuo 100 dugmića. Ja sam stisnuo i eto, problem. Malo je nezgodno bilo. Da li će malo uspjeti. To je to. Odlično. I dobili smo drugi nivo, pa da. Šta ćemo? Ajmo ovo prvo da stavimo. Pa da, može. I šta smo sad dobili? Dobili smo da kupimo kamion. I dobili smo poruku od banke.
naravno da mi još nećemo tu, nego ćemo odvozati još jednu duru za nekog, a sledeću epizodu ćemo ići da kupimo kamion. Naš, to je stavimo našu garažu. Evo ga Renault, 1483 km. Pošto ja neću kupovati nikad Renault. Mislim da bi u redu bilo da vidite kakav je Renault. Da idemo sve novo. Mislim da je ova muzika u pozadini jako prekrasna. Evo nam ga Renault, kako izgleda. Kabina je onako lepa. Opet vozimo neke traktore. Pa da. Da čujemo sirenu. Ko voz neki? Dobro. Zvuk. Lepo on izgleda. Ništa, imamo, ubacimo brzinu, da normalno dignemo ručnu i da krenemo. E, ovo mi se jedino sviđa kod Renaulta, šta, što nam je ovaj srednji, čekaj, tu su izlazi, aha, što nam je ovaj u sredini prozor, to je retrovizor za nadzor. Verovatno da imamo rotaciju, pa ćemo ih uključiti. Evo, ovdje izlazi se ovako. On isto nema, naravno, navigaciju, da se javim u portiru. Aj, čao, majstore. Idemo desno, da li imamo nekog. Ovdje je obavezno zaustavljanje, ali ko još to? Mari. Sasniju, šta je ovo? Jao, majko, ali je nezgodan za motanje. Renault, šta ćeš? Autobus. Gde si, kolega? Ništa, daj svjetlo da uključimo. Tako, da ugasimo ovo. Šta nam je ovdje? Smo malo prekoračili brzinu. Mada, ima moć. Ima moć, nema tu šta. Brz je, jak je. Evo, levo da ste. Ima dobre kočnice, ali što se tiče motanja, gledaj ovo. Ajde, nasadi se na bankinu, brate. Jao, ali je težak za motanje, ej. Hidraulika. I ružanje, ružanje se nalaši. Ružanje, meni se ne sviđa. Statnost ima. Ali motanje moje, evo sad će da nam bude problem. Dobro, nismo zakačili, ali male. Težak je, kažem, za motanje. Ali dobro. Ne znam što mi se desilo u prvom transportu, zapucao mi komp. Klasika. Ja vas slušam sigurno. Živ je Mado, živ je Mitran, dok pije Majerice. Živ je Mado, živ je Mitran, dok pije Majerice. Znači, odvozamo ovo. I to je to, u suštini od mene će da bude dosta za Eurotrack Simulator, znači napravili smo nov nalog, počeli smo da igramo i stalno ćemo igrati pod dva transporta bilo koje robe, igrat ćemo da je što duži put naravno. I tako, posle par epizoda ću ja nastaviti da igram bez snimanja, sa ja imam kolegi naravno, kao što dolikuje. I to je to, tako ćemo igrati malo kad budemo buđili kamione i to. I gledat ću da naberem Eurotrack Simulator 1 i
tako da igramo paralelno sa njim, ali mada to je sad sve više i više. Pitanje da ćemo naći, jer to su stare igrice, najverovatnije ću kupiti sa Steama, a vidjet ću. Pa evo, sad mi se čini da je predsezono lepo ide za ove krivine, ali što se tiče motanja ili nešto zbilje, težak je kotuč. Reno sam jednom kupio i zažalio se. Motori su jako skupi, održavanje isto. Ćemo morati malo da upozorimo. Sve da mi idemo. Velika je krivina, mi ovde ne smo baš da ide. 90 na sat, ne je bilo baš primereno. Jel je velika krivina, pogotovo ona desno. Evo ga, vuče. Sreće, nema nikog jer sam prešao skoro drugu traku. Da, i ovde nam je ograničenje 90 na sat. A mi smo naravno malo brže vozili. Dobro, tu nam je neka granica koju ćemo naravno da zanemarimo. I to je to. Ovdje nam je 70 ograničenje, mi naravno idemo 80, staćemo. Balkanski vozači. Kad su oni poštovali ograničenje. Ovo su toliko ograničenja, stvarno ima ovaj i odrema slučaj sam gasio motor. Da, ovde ima i kao nekih radova. Stoji dva znaka i kanta i to su kao radovi. Naravno. Ajde. Baš je nizbrtnica bila. Pa šta da radim kad sam vuče, ne? Stiskam ja gas, ja još i kočim. Sviđa mi se kod ovog Renaulta što je sve u sredini, znači displej za brzinu je u sredini. Sa desne strane vidimo koliko goriva imamo, koje smo brzini. U sredini nam je opa, taj retrovizor. Čekaj čovječe, čekaj brate, malo me povuku kamion, izvini, oprosti. Sve nam je u sredini, tako da je to jako lepo. Ovde nas baš uče. Znači, bukvalno ja mu stisnu. Da, ne stiska. Strašno, baki moj, strašno. Lajte, uspići, znači, bukvalno zadnji točko je mi na liniju. Na liniju gaze. Okej. Treba sad da se prebacimo na drugo. U sporu traku. Ako ima nekog za brzu traku da ide. Nije kuma naši lako, da je teško truje, truje. Če si ruho ne. Eto, vozili smo dva bagira, sad kupit ću Scania, šta bi ja drugo kupio? Možda i Mercedes padne neki, vidjet ću, ali u principu gledat ću Scaniju da kupim, to ajde idemo, da se ne zazavamo. Na autoputu smo,
pa vozi Miško dok je friško 90 na sat na ograničenje 80. Bože mil, neću da stavim. Ajde samo malo vine, ajde, ajde. On je moju djecu krstio, inače u stola sjedio, a kada mu loše krene, tako maši zove mene, a kada mu loše krene, tako maši zove mene. Kad je teško tu je, tu je kad je pjesma, gdje si gude moj, gdje si ruko desna. Kad je teško tu je, tu je kad je pjesma, gdje si gude moj, Ario nebeska. Dalje, idemo dalje. Bože mili, kakve budale, to je strašno. Ja usporio kod njega, on koči ili koči, kuveli, manse da se ja ne igram s tobom, bolje ja da zakočim nego ti da moreš. Pusti Balkanac, vozi! Strašno. Evo nas na granici. Za budala ko se. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao na ulici. Moramo da utišamo zbog gospođa ovih koji rade ovdje. Izvinite, može jedna kart. Gde ste, gospođa? Znate šta sam teo da vas pitam, Berlin gde? Pa vozi neke, traktor. Aha, samo da platim i da idem na trening gužu. U redu je, u redu, evo plaćam. Ej čoveka, ne možeš ništa da pitaš. To bre ludo skroz, čoveč, znači ništa. Sada sam ja sad kao nešto tu, nešto bez veze kao nešto. Nisam je stvarno ništa, sam bio fino. Vazi Miško, ne pitaj nikog ništa. Vidi ovu budalu, avu! Čeraj! Hajde! Jeba ga ja, hajde! Te udari, me mate bre, skupljaju lopatom. Son je vjerovao. Ograničenje 80. Kaj su oni normalni, aj. To čača. Treba sam na pumpu da stanem da pijem vodu, stvarno sam žedan od ovog puta. Ubi me ova kafa. Ajde živjet. Alo, Fiat! Kako si mogla da zaboraviš, gdje si mala, što se ne javiš? Kako si mogla da zaboraviš, gdje si mala, što se ne javiš? Zato na mene nije. Izvijete, gospođo, koliko da finaš tebe? Ajde, evo vam, vrate mi, samo daj. Samo daj, paretine. I, znaš što sam mogao ovdje, vrate, kad stanem da pijem vodu, vrate, ja ne mogu, vrate, više da izdržim. Sako malo se parkiram.
pio vode. Uska. Posle se izgubila. Pevaj srce samo za nju, možda me sluša, možda je tu. Neka se sveti žena zna, šta sam joj bio ja. Pevaj srce samo za nju, možda me sluša, možda je tu. Neka se sveti žena zna, šta sam joj bio ja. Mora promenimo ovo, brate, mili, ovo je kiška. Mora promenimo ovo, znači, na Q stiskam, brate, za levi žmigavac. Nama nikada nema, ima jedan kolega, on će me pustiti, a on je general, počela je kišica neka. Ali ovo, mi smo stigli, u suštini, tako da, to je to. Narod je svojom nestala, kako je ljubav prestala. Tijela i srce samo za nju, možda me sluša, možda je tu. Neka se sveti žena zna, šta sam je bio ja. Tijela i srce samo za nju, tijela i vlaki za draganu. Neka se sveti žena zna, šta sam je bio ja. Dobro, zustaje na parkiranje. Sad će me uhvati crveno, gledaj. Sad će crveno me uhvati. Šta sam rekao? Šta sam rekao, majko? Kako smo se parkirali? Vid na liniju! Vid na liniju! A? E, bre, profesionalizam, brate, šta ti kažem. Evo malo turiram. E, a baš se sad zelano uključilo kad se ja te odturiram. Ajde. Gde je lošo je renovati? Jao, došlo žene. Gita me majka, ovo rodi, neka to bude u tvojoj sobi. Ćao, Makin. Da od malena, budeš mi žena i da ne luta. E, okej, treba mi ovde stvarno koncentracija da bi parkirao, jer me nervira. U redu, stisnu sam. Rekao sam u redu. Posle ove objave Euro Truck Simulatora, koji ću ovaj prazničić. Ajde, motaj bre, evo me nerviraš. Motaj, pun. Posle ove objave Euro Truck Simulatora, sledeći je Half-Life 1. Nastavak. Drugi deo. Dobijamo one marince i mislim da dolazimo do onih kokošaka. Bling, bling, bling. A vidjet ću.
ajde, partijamo kada se završava. Neću bre da prekine. Breaks bad, is that right? Nema ništa. Bonus za markiranje, prikoli. Šta smo mi rekli, utišavamo muziku, jel da? Jačina zvuka, jačina zvuka. Jačina zvuka radi. Stavit ćemo tu. Jačina zvuka efekat. Stavit ćemo tu i... Ovo nam je okej. Da vidimo grafika. Dobro. I to je to, ništa. Ovde nam je ovaj, da poručimo kamion. Evo imamo prodavnica. Evo Scania. Posjetite izabranu prodavnicu. Da. Imamo 9600. 164. Evo nam skanica, možemo nju da uzmemo. Da vidimo šta imamo još. Če imamo koliko ova ima 360 kockih snaga. 360. Tako da, 370. Uff. 370. 269 kW. 272. 4 puta 2 šasija. Sve su iste. Ajde, ja nju tu odrutaju. Da, da, ovo su jači kamioni. Ovde su jači kamioni, ali... To stvarno niste predstavljaju. Evo, ovo je već malo uzbiljno. Ali šta je? Znači, da bi uzeo ovaj kamion, treba mi mnogo para, a i pritom moram bude. Dobro. Njega mogu da poručim. Ako uzmemo tvarki ovamo, znači trebat ćemo još... Evo njega, definitivno ću njega uzeti. Ovaj... sledeće epizodi, ali moramo da još jednu turu izbacimo ovaj, da bi dobili. I dobili smo još jednu poruku. Da, baka kaže. Traže se vozači sa sobstvenom opetom. Da, sad se šalju mailovi. Eto ljudi, to bi bilo to, ovaj... Hvala što ste pogledali ovaj klip. U sledećoj turi vidjeli smo šta ćemo raditi, morat ćemo da odvezamo, pa još 22 ture, ovaj... Da bi zaradili, da bi kupili onu Scaniju i da bi s njom počeli išta da vozimo. I naravno s njom ćemo sigurno jednu turu ići, a ove dve, tri ture koje ja budem vozio, to ću malo skraćivati da ne bude dug video. U suštini ovo je bilo najvažnije da pokažemo to otvaranje i da igram ove igrice koje ja prosto volim. Ništa, to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav Sokole Sokolice, sledi High Life 1, drugi deo, nastavak. Posle ovog, pa onda idemo opet se vraćamo na ovaj tako u krug.
Naravno, Truck Simulator 2 nema šta se prelazi, ali Hi-Fi se prelazi. Eto, odigrali smo, videli smo i pozdrav Sokolice, vidimo se u sledećem klipu. Ćao!